Drama putnika iz Srbije, koji su ostali zaglavljeni na aerodromu u Rimu posle otkazivanja leta Wizz Air-a, napokon je završena. Oni su autobusima, kako su sami zahtevali, stigli u Beograd i kažu da im nije nigde lepše nego u Srbiji. Joj, mnogo volim Srbiju i Beograd, znači toliko sam jedva čekala da dođem. Zapravo ništa nam nisu rekli. Nama su u toku dana pre leta, pre nego što smo stigli na aerodrom, već jednom odložili let. Mi smo malo to popunili u Rimu u to vreme. Došli smo na aerodrom, jedno odlaganje, drugo odlaganje, na kraju su nam rekli otkazan let. Otišli smo na šalter Wizz Air-a, nije bilo nikog, baš sam ponosna na nas. Bili smo solidarni, dogovarali smo se, brzo smo se sve držali smo se dosta. Grupa od 74 putnika vratila se kući i to o trošku države, dok će ostali to učiniti u narednim danima. Među njima je dosta beba i dece, zbog čega je, kako kažu putnici, nastala panika u Rimu. Bila je neka panika, bila je nekih tenzija, bili su nervozni, čekao ih je posao ovde, šta ja znam. Jedan vrlo lep socijalni eksperiment od strane Wizz Air-a, družili smo se jedno 20-ak sati u autobusu. U suštini, put uopšte nije bio lak, ali ono, preživeli smo i eto, to je to. Dok u Italiji traje panika, nervoze i strah vladali su i kod roditelja putnika, jer su svake sekunde brinuli o svoje deci, koja su bila kilometrima udaljena od kuće. Ipak odahnuli su kada su čuli da im je Republika Srbija pomogla. Putnici su autobusima krenuli u nedelju u 17 sati iz Rima, a kažu da je putovanje trajalo 20 sati. Međutim, tom prilikom bili su obezbeđeni hranom i vodom. U autobusu je bilo super, svaka čast ovim vozačima. Zalagali su se za nas na granicama, zalagali su se po restoranima tamo gde je trebalo, vodili su nas da jedemo, imali smo da pijemo, tako da je vožnja prošla super, jedino što je trajala 20 sati, ali dobro. Čim su ušli u Srbiju, odmah su se osetili mnogo bolje, a uvereni su da više nikada neće putovati preko Wizz Air-a. Najvažnije je da je njihova agonija u Rimu završena, a u buduće će sigurno više vremena provoditi i uživati u lepotama Srbije. Srđan Kuvekalović, Televizija Pink.